I pozdravljamo ljudi, Yuki ovdje, a s nama je... Goce. Danas igramo challenge, igramo dvojica protiv dvojice sa full letećim dekom. I sad ćemo mi to sastaviti i ajmo! I eto da složili smo dekove i pa mogli bismo u bitku. Eto, god se da mi bajkamo. Čekaj, ja sam ovdje. Samo malo. Ajde, god se. Ubit ćemo im... Jebat ćemo ih. Ubit ćemo bogom. Oprosti. Šalim se, bračo, idemo. Evo, ovo je njegov dek, ajmo, sad ćemo ih uništiti. Opa. Balu. Treba si pustiti da ja privučem tornado, uglavnom. E, da, a nema veze. Dobro, imamo sljedeći put, ajde bacaj. Čekaj. Balon, imam klon! Balon bacaj! Balon, imam klon! Drugu, čekaj. Aj sad podupri klona. A ne! Da me sereš! Ne serem. Fuck. To, pogledaj drugi balon. Da... Neee, ma nemoguće. To. Šta sam rekao, to je. To. E sad čekaj, sad imam ja lava hounda. Sad skuplje, tako da mogu... skuplje za lavu. Da, imaš. Pa stiti na mene novu ikonicu. Oh yeah. Ajde, baci lavu. Evo, baci lavu, na ovu, to. I sada čekaj, nemoš mi još poduprijeti. Poduprijeti? Mi sigme. Čekaj, nemoš. Nemoš. Sad! Jao! Tu, oha, fuck, nakrivo sam, htio sam obrnu to staviti. Ajde. To! Privukli smo. To te ja ne pitam, pogledaj. Jao, mati moja mila, šta nam je tu rilu čovjek? Ajme. Dobro je. Okej, ode mu tave. Ode tave. Džabati rilu što je džabati. Što su dodao svog damage-a? Aj sad čekaj, sada klon. Ne, nisam jedan da klon. Gotov je. Dobro smo odigrali, ali. Gajme, kakva petka, kakva petka, ljudi moji. Ja mislim da će ja nastaviti ovako igrat svoj ime. Ovo nije normalno, je. Pre zakon. Eto ga, dobili smo Silver Chest. Silver Crest. Crest, oh yeah. Još malo, ajmo još jednu, evo. Da, još jednu, nakon 100 dana, evo ga, još jednu, ljudi. Nakon 100 dana, oh yeah. No isto, ajmo. O, Arena 3. Sada, opet, sad imam lava Honda. Jebo ga bandit. A, ta. Pa stavi nešto debilo! Ništa, čekaj, tu ide lava Hound. Oje. E, imamo... O, imam ja balon. Imaš balon, tako da napravit ćemo lava loon deck. A, stavi nešto od iza, stavi to. To. Ovako, to ga ćemo staviti. Turnut iza. Sada, čekaj. Čekam. Na drugu stranu. Ajde, 3-4 sad. Ma ja već stavio. Jebis. Ovo je, jebis. Jer ti mene jebeš. Ajde, to će... Kako klon, je nemoguće. To. Ne! Jedno. Dali me sereš, bajo moje. Znači... Ne. Ovo kud minion hord na vizarca. Jaaaaj. Čekaj ti sinko da dođe overtime. A onda ćemo biti jači. A dobro. Kako su dosadni ovi iz grupe. A dobro. Još ovaj debil pita za produženu nastavu. Vidi. Pa mislim Gocimir je ono video snimam. Samo neće svaki put ne reći.
Eto, dobro, minioni su napravili dobar posao. Giant. Gocimire, šta ćemo, okay, šta ćemo? Giant. Čekaj, ja ću stavit Lava Hounda da pucaju po njemu. Da. I sad ti metni čak god imaš. Čekaj ću da Giant dođe, onda ću ga privući. Zapravo, neće biti potrebno. Nemoj to... A htio sam ga tu, oooo, minera sam joo. Htio sam joo minera privući. Džaba. Čekaj, ja mogu ih ubit ovako. Baci arrows. I onda na ovo. Da li me zezaš, ej. Da li me zezaš, kako ćemo mi ovu izgubiti? A dobro, nema veze. Šta nema veze? Nema veze. Nije ni prvi, ni zadnji. To se slažem. Kako mrzim? Znaš koju karticu ja najviše mrzim? Ja najviše mrzim. Wizarda. Bowlera i Executionera. Kako je Executioner me najiritantnija kartica? Nije, izgubili smo, nema veze. Kao ono, izgubili smo, je. A bilo je blizu, moraš priznat. Ne, izgubili smo. Ma da, mi smo pobjednici. Ajmo još jednu. Jo, ljudi, samo malo. Čekamo Goceta. Samo sekundu. Da obavi sve... Jozef je iz grupe dosta da morao sam ga isključiti. Ako vam neki Jozef pošalje zahtjev, nikad ne prihvaćaš. Ajmo mi odmah žurno. Ne, nemoj sam. A šta ti? A nema šta, nisi stavio sad, pretjerao je. Eto ti ga na. Znaš što se kaže, ups. Ajde. Sad samo... Sto, polavi to, te ja pitam Mišku iz... Aaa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 a
Karam, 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 pili, uz tebi draga mili. Kita, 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 cvijeća. Jaj. Hoću bacit. Da. Ne, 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 dobre, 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 dobre. Tuc, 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 aj. Sam ovaj... Tuc, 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 nemoj zezat da nam je srušio taver. Ne zezam. Žurno, žurno. Čekaj. Čekaj, baći. A brate, mili, dva inferno, da li si realno, ne, vidi. Pukni, pukni. Preslabe su nam karte. Alor, ne vez, ja sad sigurno neću opridat ništa. Neću ni ja. Da. Nema se, ne može se. Dobro. Joj, kako mrzim kad nemamo ovako ništa. A lik nam baca log, misli da imamo neke trupe po zemlji. Da, mi je full letići dek. Full je! Full je, ne! Da, se ponavim. Da, pošto nema veze. Čekaj, sad čekaj. Pa vidi da se bacio. Ček, ček. E, jes točak. A ne, ne. Dobar, neka iskoristio je Fireball i Minione. Pa da. Sad se kao smije jer ima ovaj Inferno Tower. Sad će on... Sad gledaj ovo. Sad mi samo u ovu stranu. Čekaj, čekaj, malo ono. Samo... E šta da ti kažem, hoćemo bacit možda ovdje bal. Stavi sve što imaš tu. Ček, ček, čekaj, da ovo mi, nervira me ovi minioni. Balu. Šta, koji bug, jesi vidio? Šta? Si vidio buga? Ne. Okrenula se prema drugoj strani, a pucala na drugu stranu. Nisam to vidio. Princeza. To ću pogledat kad budem editao ovo video. Što oni mislili da smo mi ono...
ton, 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 ton. E jebiga. A ne, a kako mi iritira ova inferma tavola. E, šta da se kaže. Šta ćemo sad? Stani, stani. Idemo sad ono, prvuci, prvuci. Ne, s čime, s guzicom da se... A, sebe, guzicom. Nema veze. Malo kasno. Nema, to nema veze, to slučajno pobjedili. A dobro ljudi, mislim, to je treća bitka i to bi bilo to za danas. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Aj, bok.